Verovatno ste se svi bar jednom ožarili na koprivu. A da li znate za njena lekovita svojstva? Kopriva. Zeljasta i živopisna biljka sa bodljikavim trepljama. Ima listove u obliku srca, bočno nazubljene, ovalne i kopljasto zašiljene. Cvetovi su raspoređeni u paru i smešteni su zadebljanjima listova sa njihove unutrašnje strane i duži su od drške lista. Cveta od juna do kasne jeseni. Može da raste i na obrađenom zemljištu, ali i na neobrađenom. Listovi se sakupljaju u periodu od maja do novembra, kao i koren koji se sakuplja u jesen. Sakupljanje koprive na većim površinama se vrši uglavnom kosidbom i otkidanjem listova sa stabljike, i to od ozgo na gore. Otkidanje se obavlja još dok je biljka u svežem stanju. Pre odvajanja listova na ovaj način odstrane se požuteli listovi i vrhovi. Listovi se suše u senci, prostreti u tankom sloju, a proizvod ne sme da sadrži ostatke stabljike kao ni pocrnele listove. Kada interno upotrebljavamo koprivu, ona može da zaustavi krvarenje, može da se upotrebi kao sredstvo za umekšavanje, sredstvo za iskašljavanje, aktivira cirkulaciju krvi uz oslobađanje histamina, eliminiše mokraćnu kiselinu i hlorate, veoma je dobra kao antiseptik, znači protiv klica, veoma dobar diuretik, pospešuje mokrenje, protiv dijareje i smanjuje nivo šećera u krvi. Ako se koristi za spoljnu upotrebu, ona stimuliše regeneraciju tkiva. Protiv hemoroida koji krvare preporučuje se čak i sledeći čaj. List koprive 20 grama, cvet hajdučice 20 grama, korak krušine 60 grama. Izmešati i od ovoga uzeti po jednu supenu kašiku preko koje se prelije 250 ml vrele vode. Ostaviti da odstoji 3 minuta i zatim procediti. Pije se 1,5 čaša pred spavanje. U slučaju avitaminoze ili nedostatka vitamina, terapija koprivom okrepljujuće deluje na ceo organizam. Cela biljka, stabljika, list, cvet i koren ima lekovita svojstva. Kopriva je veoma efikasan lek kod oboljenja urinarnog trakta, znači kod mokraćnih puteva. Takođe stimuliše peristaltiku creva, rad creva i preporučuje se u okviru terapije svakog proleća. Dobro je piti čaj pripremljen od vrhova sveže koprive u trajanju od 4 sedmice i u proleće i u jesen. Pije se po šolje čaja 30 minuta pre doručka, a zatim 1 do 2 šolje u toku dana, polako i u retkim gutljajima. Čaj se pije nezasleđen. Može se kombinovati sa nanom i kamilicom. Preporučuje se terapija čajem, kao napitak, u periodu od mesec dana kod oboljenja jetre, žučne kese, slezine, u slučaju tumora, čira, kolitisa ili upale debelog creva. Čaj ne treba kuvati jer se na taj način uništavaju njegova aktivna svojstva. Kopriva je veoma uspešna i u lečenju virusnih i bakterijskih oboljenja. Starenjem telo gubi gvožđe, pojavljuju se simptomi umora i iscrpljenosti i čovek osjeća slabost i redukovanu moć aktivnog delovanja. Kopriva, zahvaljujući gvožđu koje poseduje, u opisanom slučaju deluje veoma uspešno, a posle određenog vremena organizam može i da se oporavi. Čaj od koprive se primenjuje u slučaju vodene bolesti, budući da deluje kao diuretik, znači pospešuje mokrenje, zatim kod anemije, u slučaju malokrvnosti, bledila usled izostajanja menstruacije, pogotovo kod mladih devojaka, a kada su u pitanju alergije, čaj treba piti duže vremena. Protiv išijasa koristi se kupka od koprive, 200 grama koprive na 1 litar vode kupke. Za sprečavanje opadanja kose prilikom pranja treba koristiti i sledeću mešavinu. Dekokt od korena koprive kojim se dodaje infuzija od lista koprive. Kožu kosmatog dela glave treba dobro izmasirati tinkturom od koprive koja se priprema od korenja sakupljenog u proleće ili u jesen. Koža se svakodnevno masira ovom tinkturom, a kopriva je veoma delotvorna i kod oboljenja perifernih krvnih sudova ekstremiteta. Tegobe prouzrokovane perianalnim čirom na čmaru otklanjaju se upotrebom 3 šolje čaja od koprive dnevno uz dodatak 1 kašičice švedske tinkture za svaku šolju čaja. Ako napravimo infuziju, to ćemo uraditi na sledeći način. 1 puna kašičica koprive dodate u 250 ml vrele vode. Treba da odstoji 30 sekundi i da se potom procedi, kada je u pitanju sveža biljka. Sušena kopriva treba 2 minuta da odstoji u vrućoj vodi. Ako pravimo tinkturu, koren prikupljen u proleće ili u jesen usitniti, sipati u flašu do vrha. Preko toga dodajemo vodku jačine 40%, tako da biljka cela bude prekrivena alkoholom. Zatvorenu flašu ostavimo na suncu ili na zagrejanom mestu do 14 dana i posle toga je cedimo. Možemo praviti i kupku za noge. 1 puna šaka korenja koje je dobro oprano i šaka koprive, list ili stabljika, ostavi se da odstoji u hladnoj vodi 5 litara do 12 sati.
Zatim se ugreje i koristi za kupku u trajanju od 20 minuta. Iste biljke se mogu koristiti 2 do 3 puta. Ukoliko želimo da malo pospešimo rast kose, sud od 5 litara napuniti svežom ili sušenom koprivom i kuvati na tihoj vatri do ključanja. Zatim skloniti na stranu i ostaviti da odstoji poklopljen 5 minuta. Ako se koristi koren koprive, jedna puna šaka koja treba da odstoji u hladnoj vodi do 12 sati, posle čega se ugreje do ključanja, skloni se sa vatre i ostavi poklopljeno 10 minuta. Za pranje kose koristi se i domaći sapun.